Čiča, miča, priča za vas, deca. Dobro jutro, džunglo. Sunce se budi, a i cela šuma se polako proteže i sprema za novi dan. Hajde da vidimo šta rade životinje. Visoko u krošnji šareni papagaj Ara zove sve oko sebe i viče: dobro jutro, dobar dan. Veseli majmun se njiše sa grane na granu, smeje se i pravi nestašluke i već traži nešto ukusno za doručak. Na debeloj grani iguana mirno leži, greje se na suncu i nikuda ne beži. Dok visi na grani, lenjivac još uvek spava. Nema žurbe, jutro će morati da ga sačeka još malo. Kod reke je slon, igra se i prska po vodi. Tako se on svako jutro razbudi. Tigar nigde ne žuri. Ispod bustih grana tiho korača i posmatra ko se probudio ovog jutra. Zmija se ne čuje, samo lagano po lišću puzi. Osluškuje šumu koja se upravo budi. Džungla je budna, spremna za novi dan. Svaka životinja ima svoj plan. A ti, da li si se razbudio i spremio za nove avanture?